Da li ste se nekad pitali čiji su ovi naši bilbordi? Godinama su tu i to je odličan biznis. Posadiš bilbord, dobiješ papire i samo menjaš. Sami dolaze, pogotovo za izbore. Da li znate čiji su bilbordi? Ja znam, ali neću da vam kažem. Ali ću zato da pitam da oni sami kažu. Evo, ovo je Tazi bilbord, skoro. A i moj je već. To je moje pitanje. Čiji su naši? Da, čije je i ono na stubovima, kako ih zovu. One male. I one što ima u gradu tamo kod bivše robne kuće. Čije je to?